Dobar dan svima, sada ćemo uraditi još jedan zadatak iz ove zbirke za treći razred, čiji su autori Nataša Kadelburg i Kosta Panić. Zadatak kaže, telo osciluje po zakonu u SI, x od t je 0,02 sinus pi t, nacrtati grafik zavisnosti udaljenosti tela od ravnotežnog položaja od vremena brzine tela, od vremena i ubrzanja tela. Od vremena. Ono što je jako bitno, oni kad u zbirci ne preciziraju kada kažu u SI, pod tim podrazumevaju da je t uzeto u sekundama, x u metrima. Tako da praktično ovo ovde što stoji je 0,02 metra i to je ništa drugo do amplituda. Dakle, x0 je 0,02 metra. I ono što je još bitno da je početna faza nula. Treba nacrtati dakle grafike zavisnosti. X je x od t, v je v od t i a je a od t. Za početak x od t možemo odmah nacrtati. Dakle, hajde ja ću ovako slobodnom rukom. Znači, ovo je x, ovo je t. X je dakle izraženo u metrima, a t je u sekundama. I ono što je ovde bitna stvar da vi vidite kako je amplituda 0,02, a sinus uzima vrednost između minus 1 i 1. Praktično ovde i ovde simetrično, dakle ovde je 0,02, ovde je minus 0,02. I sad, pošto kreće iz nule, ide ovako. I sad to oscilovanje se naravno nastavlja. Ono što je bitna stvar, pošto ovde imamo sinus pi t, onda ovo neće biti pi 2 pi, već 1, 2 i tako dalje. Tako da ovako nam izgleda zavisnost udaljenosti tela od ravnotežnog položaja od vremena. I to možemo pogledati sada kako izgleda i u Wolfram matematici kada nacrtamo. Dakle, ovo je taj grafik kada zaista uzmemo lepo i nacrtamo. Znači, ovo je 0,02, ovo je minus 0,02. To je podatak koji imamo iz zadatka. Opet ponavljam, kada nije u zbirci naglašeno to na poseban način, znači da t se uzima u sekundama, x u metrima. To se može isto naglasiti dodatno i u tekstu, ali prosto ovde sam rekao. To je pod A. Pod B. Treba nam zavisnost brzine tela od vremena. Da bismo to dobili, praktično uradit ćemo izvod. Znači, x od t je 0,02 sinus pi t. V od t je onda dx po dt, a to je 0,02 pi kosinus pi t. I sad ono što, da bismo dobili neki numerički faktor ovde, možemo koristiti kalkulator i uzeti da je pi približno 3,14 puta 0,02, to je 0,0628, tako da je ovo 0,0628 kosinus pi t.
I ovo je, samo ova brzina je onda u metrima u sekundi. To možemo sada i nacrtati. Dakle, ponovo nešto samo slobodnom rukom. Ono što je bitna stvar da kosinus će sada kretati od te neke vrednosti, a ta neka vrednost je 0,0628 i oscilovat će do minus 0,0628. I ono što je nama bitno sada da je to, dakle, kosinusnu zakonitost imamo. To se, jel tako, tako nastavlja. Bitna stvar je da je sada ovo 1, ovo 2, ovo je i dalje t u sekundama, a ovo je v u metrima u sekundi. I ovako treba da izgleda grafik brzine. I evo sada ovdje možemo vidjeti i u Wolfram matematici kako izgleda kada nacrtamo taj grafik brzine od vremena. Pod C nam se traži ubrzanje, dakle A od T je dv po dt, a to je, kada gledamo, jel tako, ovaj izraz, to će biti ništa drugo, evo možemo odavde, minus 0,02 pi na kvadrat sinus pi t. Ono što mi znamo da je pi na kvadrat približno 10, ali to je isto i bismo mogli da vidimo da će znači sve ovo biti minus približno 0,2, ali hajde da vidimo koliko će to zaista biti. Znači ovo je minus, to je bilo ovo, pa još puta pi. Znači minus 0,197 sinus pi t. Uzmemo to i nacrtamo. Dakle, opet je sinusna funkcija. Znači, ovdje imam sada neko 0,197. Ovdje je, otprilike, jel kad nacrtam, minus 0,197. Ovo je t u sekundima, a ovo je a u metrima po sekundi na kvadrat. Pošto je ovo minus, znači da će ta funkcija izgledati ovako nešto. Naravno, opet kažem, kada crtate slobodnom rukom, to ne može tako sjajno da izgleda, ali hajde bar da se malko više potrudim. Dobro, dosta. Recimo, ovako će izgledati ubrzanje u funkciji vremena i sad je opet ovo 1, 2 i tako dalje se nastavlja. I evo ovdje da vidite i u Wolfram matematici zapravo kako izgleda ubrzanje u funkciji vremena. I to je sve vezano za ovaj zadatak. Ono što bih samo dodao kao neku napomenu, da ovo nisu intenziteti brzine i ubrzanja, što vidite pošto na grafiku su oni
pozitivni i negativni, zapravo kad biste hteli baš intenzitet brzine, uzeli biste apsolutnu vrednost od ovoga i dobili biste ovu krivu koja bi se preslikala u ovim delovima gore i to bi zapravo bio intenzitet brzine. Ali to je to za ovaj zadatak, znači isto jedna lepa upotreba izvoda i samo kaže morate da pazite kada koristite zbirku, kada samo kažu jedinice SI sistema podrazumevaju da je brzina u metrima u sekundi, ubrzanje u metrima u sekundi na kvadrat i tako dalje. Eto, to je toliko za ovaj video snimak.